godina, nakon toga od 12.45 u sklopu uzrasta do 10 godina ispratit ćemo dvoboj Eurosporta i turnje Jove. Kada sa tim završimo, prelazimo na uzrast do 10 godina, meč je Željezničar Dadex, on startuje u 13.30. I za kraj današnjeg programa, kada je u pitanju Dragan Mance Kup, utakmica najstarijeg uzrasta do 12 godina, Dragos i 0.19 su timovi koji će se nadmetati od 14.15 takođe na SKHD. Sve ćemo to zajedno da ispratimo. Upravo će da počne utakmica svakog momenta. Svi znamo za grčki PAOK, velikan grčkog fudbala. Što se tiče Radu Rebeje, to je tim, tačnije akademija, koja nosi naziv po jednom od najpoznatijih moldavskih fudbalera, naravno Radu Rebeja, koji se rodio 1973. u Kišinjevu, u prestonici Moldavije. Igrao je kao zadnji vezni ili štoper, jedan je od najupečatljivijih fudbalera u istoriji Moldavije, jedan od igrača sa najviše skupljenih nastupa u dresu, ukupno 74, bio i kapiten Ruske Moskve svojevremeno, igrač sa pedigreom, a ovu akademiju oformio je u avgustu 2019. godine. Pun naziv je Radu Rebeja Fudbalska akademija. Dakle, jedan i drugi tim su lepe rezultate napravili u ovih prvih nekoliko kola. Sva je prilika da posmatramo i verovatno najbolja dva tima u ovoj grupi. Zato kažem, ovo je derbi, pa ćemo videti ko će bolje da se snađe. Inače, igra se, kao što možete da primetite, jednom po 25 minuta, dakle neće biti dva poluvremena. U stvari, da budem precizniji, to je više 24 minuta, taj 25 je onako više kao neka vrsta sudijske nadoknade. Inače, mladi momčići PAOK-a definitivno jesu favoriti ovde, ali opet kažem, Radu Rebeja igra jako dobro. Pa ćemo da vidimo. U svakom slučaju, veoma je lepo videti decu ovog uzrasta, kako već prave ozbiljne fudbalske korake. Zato kažem, ovo je jako veliki i bitan turnir, ne samo zato što čuva sećanje na čuvenog Dragana Mancea, već i zato što zaista ovoliki broj učesnika okupiti i turnir sa ovolikim značajem. Samo jedno veliko bravo za organizatore i za sve timove koji nastupaju. Evo napada Radu Rebeje, veoma lepa distribucija lopte mladih fudbalera, velika šansa i golman PAOK-a. Fantastičnom intervencijom, možda uz malo sreće, sprečava vođstvo moldavskog tima. Golman PAOK-a, Konstantinos, veoma dobro se snašao. Svaka čast i za njega, da vidimo sada mogu li Grci da uzvrate. Tamo se kreće Dimitris, to prilično dobro, ali udvojili su ga defanzivci. Radu Rebeje, treći minut u toku. Veoma lepo dodavanje, opet kažem, uz malo sreće, ali ne treba sada, ovo su ipak deca do 9 godina. Mada moram da priznam, ispratio sam nekoliko utakmice i bio sam veoma prijatno iznenađen šta su sve sposobni pojedini timovi. Tako da nemojte da se iznenadite i nikako da potcenite. Evo udarca sa distance, solidan blok defanzive PAOK-a. Nova prilika za udarac. Ovoga puta mnogo lakši plen za mladog Konstantinosa, koji za razliku od prošlog puta sada direktno ispucava na protivničku polovinu. Evo lepog dodavanja, može li PAOK sada do prilike? Sjajna intervencija. Nekoliko veoma dobrih intervencija odbrane videli smo u oba tima. Vidi se da su ova deca učena da znaju šta rade. Odlična lopta u prostor. Ipak ponovo na visini zadatka Konstantinos. I Prijanis sada. Greška najvišeg fudbalera na terenu na ovoj utakmici. Borbeni fudbaleri PAOK-a. Lepo se tu kretao po desnom krilu Galanopoulos, ali onda izgubio loptu. Isti igrač je do duše ispravio grešku, mada Petlić i Radu Rebeje veoma borbeni. I ovo zaista i liči na derbi. I dosta jak tempo i za, opet kažem, za ovaj uzrast pogotovo.
Vidi se da je stalo do pobede jednima i drugima. Ovo je bio onako dosta lukav pokušaj. Mislim, nema bio Vlad Montanu, ali nisam siguran, teško ih je bez brojeva prepoznati. Ali dobro, zaista prezimena kod ovih mladih sportista u ovom momentu i nisu toliko bitna koliko performans i celokupna slika. Vidimo da ovde fudbaler Paoka, mislim da je Dimitris u pitanju. Da, definitivno Atinasos Dimitris. Vidite koliko je viši i koliko su mu noge duže od, pa i od svojih saigrača, ne samo od protivnika. Zato je nekad, kada je u pitanju dečiji uzrast, ne rastu sva deca, naravno, istovremeno niti se razvijaju, čak i isto godište, i nekad u tim mlađim kategorijama može doći do pogrešnih procena. Opet kažem, neka deca ranije izrastu i razviju se i onda imaju tu prednost, ali ta prednost veoma lako može da bude u nekim ranijim, tačnije u nekim kasnim godinama. Mano, kakav šut sada, prečka. U malo pao da povede, nisam vidio koji od igrača, ali pogledajte kakva tranzicija Radu Rebeje. Fino se, lepo se gradi tu ofanzivac moldavskog tima. Biće out. Ovo je fantastičan šut, ali onda i ovaj kontranapad Radu Rebeje zaista. Ne znam se šta je bilo lepše. Ako sam dobro video, trebao bi da je out za PAOK. Ovo je Jon Pislari, trener Radu Rebeje. Loš prijem tamo najofanzivnijih igrača PAOK-a, koji sada pokušava i nešto oštrijom igrom da dođe do lopte, ali srećom i bez kontakta protivnika. Evo sada možda situacija ponovo se dosta dobro snalazi odbrana Radu Rebeje. Ali PAOK ima treću zastupni napad. Veoma lepo dodavanje iz prve. Evo šanse, 1-0 za Radu Rebeju, 8. minut. Ponovo odlična tranzicija. Bez mnogo komplikovanja. Jako bitan i dobar moment za moldavski tim. Veoma, veoma lepa tranzicija, zaista još jednom. To je ono što sam rekao sa početka utakmice. Znaju jedni i drugi veoma dobro šta rade. Nemojte da ih, nemojte da vas veličina zavara nikako. Ova dečica znaju da igraju fudbal. A eto sad i Radu Rebeja ima prednost. Opet kažem, posmatramo uzrast do 9 godina. Derbi grupe H, grčki tim protiv moldavskog. Evo sada možda ponovo prilike za Radu Rebeju. Moldavci sada, posle tog prvog, očigledno hoće da daje još jedan pogodak. Imaće PAOK šta da kaže sigurno do kraja ove utakmice. Evo je nekoliko izmena. Ovo je bilo dosta jako, ali i neprecizno. Biće gol out za PAOK. 10 minuti u toku, uskoro će i polovina utakmice.
od relativno skoro. Rado Rebea vodi 1-0. Nastavit će se napad Rado Rebeja, ubacivanje sa strane. Kraj dosta nelogičan potez jednog od mladih fudbalera moldavskog tima. Bukvalno poklonjena lopta Pauku. Veoma lepi driblinzi. Treba da bude korner ovde. Interesantno koliko sam uspio da primetim u timu Rado Rebeja, još nijedna izmena. Ovo loše ubaceno. Mada na malom fudbalu visoki polu, visoki lopte zaista retko uspevaju. Lepa kontrola lopte, napad Rado Rebeja sada sa levog boka. Na kraju lopta za Pauk. Inače, znaju svi da je Pauk, pogotovo oni koji prate malo opširnije dešavanje u grčkom klubskom futbolu. Pauk je zaista ekipa sa fantastičnom akademijom, odličnim trenerima koji rade sa mladima i tu i tamo Pauk izbaci zaista potencijalno svetsku zvezdu. Poslednju nizu je Kristos Colis, on je već godinu dana u engleskom Noriću. Ali Pauk je za njega uzeo između 15 i 20 miliona evra. Odigrao je dosta dobro prvu sezonu u Premier ligi, mada Norwich je najgori tim lige bio u prošle godini uz tačni u ovoj, tek sada završenoj. Ispali su iz lige, tako da vidjet ćemo da li će Colis ostati u tom timu ili će možda teti da ostane u najvišem rangu. Nije naravno Colis jedini, ali je svakako najupečetljiviji. Colis je onako baš vanserijski talenat koji se ne rađa svaki dan, ali produkt je Paukove škole, tako da ko zna, možda vidimo jednog novog Colisa upravo na ovom terenu u Zemunu. Dobar napad Pavuka, jedino što je na pamet poslata lopta. Doduše, to jeste bio najbitniji detalj ovog napada, taj završni pas. Ali moram da priznam, očekivao sam veći broj grešaka. S obzirom da posmatramo momke koji imaju maksimalno 9 godina, dakle ovo izraz do 9 godina. I lepo igraju zaista ova deca, pravo je uživanje gledati ih. Aut za Rado Rebeju. Prilika da se istrči kontranapad Pauka, ali defanziva Rado Rebeja ponovno na visokom nivou. Jedino što sam uspeo da primetim, mladi momčići u crvenim dresovima ne vole baš da se preterano vraćaju u odbranu. Moraju to da poprave, dešavalo se više navrata da dugokosi momak kojeg opet vidimo koji igra nestvarno dobro na ovom štoperskom mestu. Ali vidimo da ima i prednost, visinu i duže noge od svih na terenu. Nešto slično kao i fudbaler Pauka. Ali već 5-6 puta sam primetio da je ostao bukvalno sam. Lepo je to što ima i saigrač u njega poverenja, ali jednom će se desiti da neće dobro intervenisati.
15. minut, slobodan udarac za Pauk. Pauk sa brojem 28. Atinajas Dimitris, nezgodna lopta. Treba se ranije osloboditi lopta, ali to su lekcije koje će učiti kroz čitav svoj profesionalni život, ako uopšte dođe do profesionalaca. Dve stvari, dakle, brže oslobađanje lopte i vraćanje u odbranu, to su... Ali to su problemi koji, složit ćete se, muče i neke najveće svetske zvezde, kao što je Paul Pogba ili... Ima ih, da sad ne navrajam. Koji bi radije prestali da se bave fudbalom nego da se vrate u odbranu. Ali zato ih treba od malih nogu učiti da je to jako bitan deo, pogotovo ovog modernog fudbala, da svi igraju kao štoperi i kao špicevi. Inače, uskoro će proći 16 minuta, u drugoj smo polovini meča. Tačno se vidi da je dalje u pitanju derbi. Radu Rebeja vodi 1-0, ali Pauk imao svoje šanse. Setite se one prečke, onog sjajnog udarca. Ali deca u crvenim majicama zaista su iz prelepe akcije postigli gol. Upravo nakon te prečke usledila je kontra iz svega tri dodira. I u tom momentu je moldavski tim stigao do prednosti. Za sada jedino gola na meču, 17. minut, napada ponovo Radu Rebeja, sada po levom boku. Ipak i Pauk dobar u defanzivi. Prvo, 5 plus 1 kad se igra na ovakvim dimenzijama, nekad može da se desi da deluje da je gužva na terenu, ali verujte, za decu ovog uzrasta to je savršena brojka. Pojedini igraju čak i 6 plus 1 na nekim turnirima, ali po mom mišljenju mislim da to već malo je previše. Ali opet, tu zavisi najviše toga kakve su dimenzije terena. Rekao sam već na samom početku ovog meča, dakle, sve starosne kategorije imaju identičnu minutažu, ali ono što se razlikuje jesu dimenzije terena. Dobro, oduzeo tamo loptu Kristos Papadopoulos. Dečačić koji nosi 21 broj na leđima, ali dodavanje nije bilo dobro. Možda pomalo i preambicizan pokušaj moldavskog tima. Ne može se baš ni tako lako savladati Konstantinos. Uhvatit će ovo Aleksandar Osipov, golman Radu Rebeja, bez većih problema. 19. minut u toku, polovina 19. minuta. Ali opet je glavnu ulogu imao Dečačić, koji bi jako volio da saznam ko je u pitanju. Sa dugom kosom igra nazad u ekipi Radu Rebeja. Evo sada baš gledam protokol, baš mali problem prave Moldavci sa ovim nestavljanjem brojeva na leđa. Teško nekad razaznati igrače svetske klase bez broja i prezimena, kamoli neafirmisanu decu do 9 godina. Ali dobro, opet kažem, nisu ovde čak ni imena toliko bitne koliko je performans i timski rad. A naravno, mislim da svakako će biti nagrade i svakako da će se govoriti o najboljim pojedincima. To su naravno fudbaleri i strelci.
Ovo je mogla da bude nova dobra prilika za Radu Rebeju, koja u poslednjih 5 minuta ulazi sa golom prednosti. Pogodak koji će, osim 3 boda, poslati poruku i drugim timovima, ne samo ovi, nego i u ostalim grupama. A i pogodak koji bi mogao da obezbedi definitivno mesto broj 1 pred start eliminacione faze. Znači, neće dugo trajati ovaj turnir, sutra se sve to završava. Pratit ćemo finale u svim kategorijama. Ajde, družit ćemo se sutra zajedno, takođe na SKHD. No, tamo potom ima još do tih finalnih utakmica. Inače, po dva tima iz svake grupe idu i dalje, tu se ništa nije promenilo. Moraju sad makar po taj bod da krenu Fulgori Pauka, da vidimo... I dalje traje napad, kakva gužva, dve sjajne intervencije golmana Radu Rebeje. Osipova. Proba je tamo Atinajos Dimitris, ali lopta otišla prilično iznad prečke. 22. minut u toku, napad Radu Rebeje. Onda vidimo sad i pritisak Pauka, i to ozbiljan, ali tim pritiskom ostavljaju dosta prostora Moldavcima da naprave problem na protivničkoj polovini. Nisam siguran da li je ovo bio šut ili centar šut, kako god, lopta je ponovo za Pauk. Još 3 minute nade za Pauk da izbjegne poraz. Ali vidite da se fudbaleri Radu Rebeje prilično organizovano i napadaju i brane. Udarac iz prve nije loše bilo uopšte, iako sam mišljenja da je ovaj napad mogao još da se napravi bliže, da se nastavi bliže golu Pauka, dakle ne da bude upućen udarac iz prve, već da se ide još malo. Ali dobro, nije ni ovo loše. Driblinga za publiku koja se okupila. Lepo započeto, ali na kraju ipak ogučeno gol autom za Pauk. Ovaj dečko igra neverovatno na mestu štopera. Komplikuju sada mladi igrači Pauka i gube loptu. Minut i po samo još do kraja. Evo prilike možda za Pauk. Veliki broj igrača u crno-belim dresovima, ali na kraju sebičluk. Veliki, veliki sebičluk. Mislim da je lako su u pitanju, samo da vidim još jednom. Poslednji minut utakmice. Dalje.
baš malo vremena ostalo za Paok. Ovo ne možemo da smatramo ni pokušajem, toliko je bila slaba lopta i još lakši plen za Aleksandru Osipova. 30 sekundi deli Radu Rebeje od maksimalnog učinka u grupi. Prošao je taj 25. minut. I to bi bilo to. Kraj utakmice.